Ja sam sad vozio brzo zbog nekog razloga koji je moj razlog. Ako mogu usporediti, recimo, sigurnije je ovo auto koje ja vozim kad idem tih 195, nego neko auto koje ide 70. Tako da ja kad vozim, ako sam vozio to brzo, i kad vozim brzo, ja ne vozim brzo.